uloga partija, ma koliko se to mnogima ne sviđalo, je nezamenljiva u današnjem konceptu parlamentarne demokratije. E sad, tu je bitno to iskustvo Srbije. Treba imati na umu da u Srbiji višepartizam ne traje ni čitavih 100 godina. To je negde između, zavisi kad koju godinu uzimamo za početak, ali to je negde između 90 i 100 godina. I sada u tom 9-10 decenija dugom višepartizmu, kad uzmemo u obzir sve izbore, mi smo imali nešto više izbora koje su ishodile dominantnu partiju nego izbora koji su ishodili jedan relativno ravnomerni status partija koje su se takmičile. I to je činjenica koja se kod nas po pravilu tragično završavala kad god imamo dominantnu partiju.